Izložbeni dan jesenje licitacije švedske umetnosti u aukcijskoj kući Bukovskis. Poslovni prostor u Arsenal Gatanu bio je nabijen prepunim novčanicama. Olivia je ušla i uzela katalog, istovremeno posmatrajući ljude u prostoriji. Potražila je na internetu Magnusa Torheda. Za razliku od svog šefa, bilo ga je mnogo na internetu. Pisao je knjige o različitim temama, uključujući analizu derivata i Goetheove teorije o bojama. Bio je počasni član raznih privatnih klubova. Izvesno vreme je držao sopstvenu galeriju u Nibrogatanu. Olivia je videla mnogo njegovih fotki. Imao je 36 godina i bio je azijatskog porekla. Da li je bio usvojen? Spasila ga je dalje u sobi. Nosio je odelo boje senfa. Dok se probijala napred, videla mu je malu kiku na potiljku i mali zlatni prsten u uvetu. Čovek koji je vodio računa o utisku koji ostavlja na druge. Kada se našla skoro iza njega, namirisala je upečatljiv losion posle brijanja. Dašak muskatnog oraščića, pomislila je. Bio je niži od nje i prilično nabijen. Ostavljao je moćan utisak. Torid je tiho pričao u mobilni, u isto vreme proučavajući sliku na zidu ispred sebe. Olivia je pogledala zapis pored slike. Karen, mama Anderson, broj 63. Potražila je u katalogu. Početna cena iznosila je 2 miliona švedskih kruna. Teško da će visiti na zidu u njenom stanu, iako je izgledala malčice neobično. Sugestivne tamne boje u prvom planu, monotoni oker slojevi pozadi neke uznemirujuće senke. Olivia se pravila da proučava sliku, istovremeno naćulivši uši da čuje šta priča Magnus Torhed. Koliko visoko će otići? Tiho je pitao. Dobro. Prekinuo je vezu da podesi diskretne okrugle naočare. Olivia je kročila nazad. Zar nije fantastična? Torhed je neznatno okrenuo glavu u stranu i ugledao nežan osmeh. Olivia je klimnula glavom prema slici ispred njih. Kakvi sugestivni kontrasti! Torhed je ponovo pogledao u sliku. Slagao se s tom mladom ženom s divnim očima. Slika je zaista bila fantastična. Da, rekao je, stvarno jeste. Planirate li da licitirate za nju? Da, rekao je. Ne, ni najmanje zainteresovana sam za nju na drugom nivou. Kakvom nivou? Probudila je u njemu kratkotrajnu znatiželju. Studiram istoriju umetnosti i slike ne posmatram kao predmete za kupovinu. Trudim se da ih stavim u širi kontekst Olivia Rivera. Ispružila je ruku, a prilično iznenađeni Torhed se rukovao s njom. Imao je čvrst stisak. Magnus Torhed. Zar vi ne posjedujete galeriju u Nibrogatanu? To je bilo pre nekoliko godina, pre nego što ste počeli da sarađujete sa Žanom Borleom. Torhed je pogledao u Oliviju, koja mu se još jednom široko osmehnula. Danas sam pokušala da dobijem Žana Borlea i rekli su mi da razgovaram s vama. Zato sam ovde. Volela bih da se vidim s njim. Torhedov izraz lica primetno se ukočio. Zašto? Radim disertaciju o savremenim švedskim umetnicima i njihovom uticaju na međunarodno tržište umetnina i čitala sam o Borleovoj fantastičnoj kolekciji. Volela bih da ga intervjuišem. Kako ju je sastavio? Kakve kriterijume je koristio? Šta mu je toliko zanimljivo u vezi s tim umetnicima? To mi je diplomski rad. Torhed ju je i dalje slušao pa je nastavila. A jutro sam se na vestima videla da danas dolazi u Stockholm, a sada je na putu u Marakeš. O, kada se vraća? Možda za vikend. Mislite li da bi bio zainteresovan da se tada sretne sa mnom? Sumnjam. Zašto? Zato što sam ja zadužen za njegov raspored i znam kakav je, ali ću ga svakako pitati. Kako ste ono rekli da se zovete? Olivia Rivera. Daću vam moj broj. Zapisala je broj svog telefona na poleđini kataloga i pružila ga Torhedu. Ne brini. Ne, broj mobilnog, to nije želela da podeli ni sa kim, već broj fiksnog telefona u stanu u Skånegatanu. Mnogo bi mi značilo ako bi bio voljan da pristane na intervju, kazala je. Torhid je klimnuo glavom i blago cimnuo kiku.
Koliko bi to dugo trajalo? Sat možda. Bilo kad, bilo gde. Pa negde blizu Stokholma, ne u Marakešu. Olivia se ponovo široko osmehnula. Torhid nije uzvratio osmeh. Bićemo u kontaktu. Progurao se do vrata, a Olivia je odahnula od olakšanja. Sačekala je nekoliko minuta, onda i ona izašla. Ako Borel dolazi sljedećeg vikenda i pristane na sastanak, onda je imala nekoliko dana da nabuba šta sve može o mladim savremenim švedskim umjetnicima za intervju. Luna je gledala kako Muriel podiže kašiku do usta. Napravila joj je supu s rezancima, pretpostavivši da Murielin stomak ne bi mogao da podnese neku težu hranu. Muriel je dunula u kašiku i pokušala da je stavi u usta, a da je pritom ne prospe. Stilton je sedeo na drugoj strani sobe. Pa viđaš li ikoga od ostalih? Berta, Bensemana? Bensemana više ne viđam često. Upao je u onu šemu za izgradnju socijalnih stanova i dobio je gajbu pored stanice metroa Skanstul. Pa provodi mnogo vremena kod Ronija Redlasa. Mislim da ponekad radi tamo. A Pert? On je gotov, kao i ti, pomislio je Stilton i okrenuo se prema Luni. Pert je našao jednu okuveru u kamp prikolici, polumrtvu. Dobar je momak. Da li još prodaje novine, upitao je Muriel. Ne, prestao je s tim neko sranje oko love. Posljednji put kad sam ga videla, ležao je ispred mosta Traneberg i povraćao. Stilton je pogledao u Lunu. Dobro je što je dobila uvid u njegovu prošlost, tako da ne mora lično da joj govori o tome. Muriel je pojela supu. Želiš li još malo? Ne, hvala. Murieline ruke su ponovo počele da se tresu. Luna je sela pored nje i zagrlila je. Možeš da prespavaš ovde ako želiš. To je baš ljubazno od tebe. Muriel je privukla svoju plastičnu kesu prema sebi s pogrešnog kraja, a deo sadržaja se prosuo na pod. Stilton se sagnuo da ga pokupi. Četka za kosu, mala plišana igraška, paketić kondoma i nekoliko najlonskih kesica punih tableta. Podigao je kesicu u vazduh. Šta ovo uzimaš? Petite, jebeno je sjajna. Mnogo je jeftinije od heroina, a i bezbednija. Misliš? Mogu li da dobijem nazad? Pružio je kesicu s tabletama. Luna ga je pogledala. Da se ona pitala, bacila bi te kesice. Gde si ih nabavila, upitao je. Od onog tipa. Klasea Hala, dobar je momak, ponekad ne moram da platim. Daj mi 5 kesica za kresanje. Stilton je pogledao u Muriel, a ona je skrenula pogled. Znala je da je Stilton opet stao na noge. Znala je da se osvetio ljudima koji su ubili Veru. Znala je da je otišao iz grada, sada se vratio i gledao je u nju istim pogledom koji je Vera ponekad imala. Šta bi jebeno trebalo da radim? Rekla je skoro nečujno, pokušavajući da smiri šake. Onda je zaplakala. Stilton i Luna su je pustili da plače. To će izmoriti, a kada su joj suze konačno presušile, Luna joj je pomogla da ustane s drvene klupe i odvela prema pramcu barže. Stilton ih je posmatrao. Niska i mršava Muriel je bila u oštroj suprotnosti s visokim i dobro izgrađenom Lunom. Stvarno si ljubazna, znaš, rekla Muriel Luni. Hvala. Stilton ih je gledao kako odlaze niz uzani hodnik. Pretpostavio je da na pramcu postoji neki dodatni prostor za spavanje gde će Muriel moći da se odmori nekoliko sati. Onda će ponovo nestati. Znao je to, u svet nad kojim nije imao nikakvu kontrolu. Abas je prepešačio pola Marselja, oprezan i usredsređen. Pretražio je sve seks šopove pored kojih je prošao. Pričao je s prostitutkama duž svih mesta koje je znao, s curicama iz istočne Evrope pored centralne železničke stanice, s tramvestitima na zapadnoj strani stare luke. Išao je od barova preko kladionica do mesta na kojima su visili narkodileri. I svima je postavljao isto pitanje. Le Toro? Niko nije znao ko je to ili se nisu usuđivali da mu kažu. Neki su reagovali na način koji je sugerisao da možda znaju, ali su svi ćutali kao zaliveni, a Abbas nije želeo da ponovo maše noževima. Sada je bio na putu nazad u hotel. Tamo je pala na Sredozemno more i ogledala se u njegovim mislima. Da li je grešio? Da li ga je Martin ipak slagao? Treba li da ode i ponovo se vidi s njim?
Besmisleno. Iz njega neće izvući ništa više od onoga što već jeste. Neće izvući ništa više od iz ovog rada. Tačka. Omanuo je. Onda ga je pozvala Mari. Upravo sam se setila. Jesi li pričao sa Mirinom sestrom? Imala je sestru? Zar nisi znao? Ne. Gde živi? Bilo je kasno kada je Abbas krenuo u uzanu uličicu Sainte. Vrata koje je pokušao da pronađe nalazila su se između pekare i nekog restorančića. Samirina sestra je radila u tom restoranu. La Poule Noire, crna kokoška. Trebalo je da završi smenu u 11. Abbas je sačekao na drugoj strani ulice. Nije imao pojma da je Samira imala sestru. Samira je nikad nije spomenula. Nije bilo razloga. Onda je video kako niska, sredovečna žena izlazi iz restorana. Nosila je sivi, štrikani džemper i tamne pantalone. Stala je i pogledala u njega. Abbas? Abbas je prešao ulicu i ispružio ruku. Rukovali su se. Sestra se znala? Nidal. Sestra se zvala Nidal. Hoćemo li da se popnemo? Prošli su kroz vrata i popeli su u stepenice. Nidal je živela sama. Stan joj je bio mali, a Abbas je morao da provuče pored nameštaja u skučenoj dnevnoj sobi. Kada je Nidal uključila lampu, video je koliko je siromašna. Nameštaj je bio ofucan, tepih prepun rupa, a tapete na plafonu su se odlepile i visile. Jedino što je odskakalo u sobi bilo je veliko ogledalo s blistavim zlatnim ramom. Visilo je iznad niske komode s kipom Hrista. Nidal je upitala Tamjan pored kipa. Abbas je seo na stolicu. Sutra se vraćam u Švedsku, rekao je. Nidal je klimnula glavom, pa stavila flašu vode na sto ispred njega. Abbas je sipao malo vode u staru čašu dok je ona izvlačila kutiju iz komode ispod ogledala. Kada se okrenula, u šaci je držala zlatnu ogrlicu. Abbas ju je s mesta prepoznao. Policija mi je dala ovo, kazala je. Samira mi je jednom rekla da ju je dobila od tebe. Da, uvek ju je nosila. Želim da ju uzmeš. Abbas je uzeo ogrlicu. Nije znao šta da kaže. Nidal je stajala bezmalo, potpuno nepomično ispred njega. Uzano, izbrčkano lice, bilo joj je skoro ukočeno. Kao da postoji nešto što se ne usuđuje ili ne želi da otkrije. Abbas se zapitao koliko toga zna o Samiri, o onome što je njena sestra radila. Pogledao je u ogrlicu u svojoj šaci. Želeo je da zna toliko mnogo toga o vremenu o kome nije znao ništa, ali je osjećao da nije pravi trenutak da pita. Podigao je glavu, a nozdrve mu ispunio miris tamjana. Imala je 16 godina kada je pobegla iz sirotišta. Kazalo je to ne gledajući u njega, oči uprtih u zid iza njegovih leđa. Abbas se okrenuo i ugledao malu crno-belu fotografiju dve devojčice koje su se držale za ruke, jedna mnogo starija od druge. Jeste li to Samira i ti? Da, ona je imala 3, a ja 13 godina kada smo došli u sirotište. Zašto ste završile tamo? Roditelji su nam stradali u požaru, mene su izbacili iz sirotišta kad sam napunila 18, a Samira je ostala. Bila je slepa. A svi su mislili da ne mogu da se staram o njoj. Svaki put kad bih otišla tamo da je vidim, plakala je i molila me da je povedem sa sobom. Nidal je i dalje stajala i gledala u tu fotografiju. Bila je duboko u prošlosti. Onda je pobegla. I dalje ne razumem kako. Neko joj je verovatno pomogao. Bila je tako lepa. Momci su se uvek muvali oko nje. Poslije nekog vremena stupila je u kontakt sa mnom. Upoznala je nekog starijeg muškarca koji je radio u cirkusu i živjela je sa njim. Jean Vion. On je bio bacač noževa, a ona njegova pomoćnica. Tamo smo se upoznali. Znam, pričala mi je o tebi. Rekla je to ne gledajući u njega. Okrenula se i prišla statui Hrista. Pupalila još malo tamjana. Abbas je shvatio da mu neće reći ništa više. Hvala ti na ogrlici, kazao je i ustao, spremajući se da ode. Nidal je i dalje sedala. Abbas je zakoračio prema vratima u hodniku. Volela te je. Glas je došao od pozadi, tih, bezbojan. Abbas se nije okrenuo. Na putu nazad u hotel prošao je pored restorana na rivi mnogo lepšeg od Eden Roka, a fancy automobila parkiranim ispred. Video je svečano obučene ljude koji su se družili u bašti unutar kamene terase.
Svi su držali visoke čaše u rukama, a žamor se čuo čak na ulici. Prošao je pored velike zgrade i počeo da hoda duž niskog lukobrana. Tamne stene uvlačile su se u vodu ispod. Na jednoj je sedeo usamljeni picaruš. U rukama je držao teleskop, a jarko crveni plovak je poskakivao gore dole daleko na vodi. Abas je neko vreme gledao u čoveka, pokušava da ulovi nešto za jelo. Pomislio je i produžio. Nije se okretao. Da, jeste. Video bi kako taj usamljeni pecaruš vadi mobilni telefon i prinosi ga do usta. Abas je nastavio da šeta duž obale, zaobilazeći nekog pijanca koji je sedeo leđima naslonjen na kameni zidić crveno-belom saobraćenom kupom na glavi. Njegov hotel se nalazio još malo dalje. Prošao je pored zamračene autobuske stanice. Nekoliko ljudi je stajalo i čekalo noćni autobus. Odjednom je stao, nešto ga je kopkalo, nešto što je video. Šta to? Iznenada se setio. Video je kako jarko crveni plovak nestaje ispod površine vode, ali pecaruš uopšte nije reagovao. Nije ni pokušao da upeca ribu. Zašto? Aba se okrenuo i popio udarac pravo u facu. To je verovatno bio pajser kojim su vitlali ljudi na autobuskoj stranici. Nije imao priliku da vidi. Pao je kao proštac na beton. Kad je pokušao da izvuče jedan od noževa, opet su ga mlatili u glavu. Krv je šiknula. Sklupčao se na trotoaru. Kroz koprenu krvi video je kako se iznad njega saginje neki čovek grubih šaka. Pored njega su stajala druga dvojica. Okrenuo se prema lukobranu i pokušao da stavi ruku na zidić. Onda ga je neko silovito šutnuo u dijafragmu, a on se srešio. Srušio. Planirali su da ga nasmrt premlate. Bio je potpuno bespomoćan. Bilo je potrebno još svega nekoliko udaraca tim pajserom da Abas El Fasi zauvek prestane da se mrda. Napad je prekinuo veliki policijski patrolni kombi s uključenom rotacionim svetlima, protutnjavši pomodnog restorana. Napadači su to videli. Dvojica su zgrabila Abasa i bacila ga preko lukobrana. Nekoliko sekundi pre nego što je pao na stene, video je čoveka grubih šaka. Video mu je tetovažu, na vratu, tik ispod uveta. Crni bik. Telo mu se odbilo od stena i sleteo u vodu. Napadači su gledali kako patrolni kombi urlajući odlazi. Kada je nestao s vidika, pogledali su dole prema stenama. Onda su otišli. Abas je i dalje bio pri svesti kad je pao u vodu. Još nekoliko sekundi. Delić sekunde pre nego što se sve zacrnelo, kroz misli mu je sevnulo jedno ime. Stilton je sedao na svom ležaju u agoniji. Ponovo je pokušao da dobije Abasa. Zvao ga je, poslao mu nekoliko SMS poruka u posljednjih nekoliko sati i nije mogao da shvati zašto nema odgovora. Svaki njegov poziv s mesta je bio prosleđen na govornu poštu. Knedla u grlu mu je rasla, a mračne misli se rojile u glavi. Gde je Abas? Da li mu se nešto desilo? Jesu li ga one đavolske plaćene ubice sredile? Pozvao je Žana Batista, iako je prošla ponoć. Ne, nisam se čuo s njim. Mislio sam da je otišao s tobom. Ostao je u Marselju. O, sranje, to su loše vesti. Da, hvala. Zvaću njegov hotel. Zdravo. Stepno mi je pozvao hotel. Komirani portir je bio u stanju da ga obavesti da Abas El Fasi nije u svojoj sobi. Ali gde se nalazi, to nije znao. Stilton je prekinuo vezu i ustao, pa onda ponovo seo, pošto u kabini nije bilo prostora za šetkanje. Osjetio je kako ga ponovo spopadaju sumnje koje su ga morile prilikom leta nazad kući. Da li sam pogrešio što sam ga ostavio? Jesam li ga prerano napustio? Ali on mi je kupio kartu. Nije hteo da ostanem. Da li je trebalo da to ignorišem i sve jedno ostanem, ali verovatno je sposoban da vodi računa u sebi. Ima noževe na kraju krajeva. I tako je savladao nečistu savest i ugasio svetlo. Taman je počeo da tone u veliku tamu kad je čuo tiho kucanje na vratima. Muriel. Malo verovatno. Uključio je svetlo. Da? Vrata su se očkrinula. Zaboravio je da stavi rezu. Smetam li? Na vratima se pojavilo delimično zasenčeno lunino lice. Pokušavam da zaspim, rekao, i ja, stoječki. Luna se nasmešila i otvorila vrata.
Nosila je svetlo zelenu majicu kratkih rukava i sivi donji deo trenirke. U ruci li držala prepariranu pticu. Znaš li šta je ovo? Mrtva ptica. Kobac. Najmanja grabljivica u Švedskoj. Hrani se golubovima i vrapcima. Stilton je klimnuo glavom. Nije posjedovao veliko znanje iz ornitologije. Ovdje je prilično prazno, rekla je. Mislila sam da će ti prijati društvo mrtve ptice. Ušla je u sobu i stavila pticu na sto ispod okruglog prozorčića. Ponekad trepće, kazala je, okrenuta leđima. On se spustio u ležeći položaj na krevetu. Hvala ti što brineš o Muriel, kazao je. Sažaljavam je. Deluje mi kao dobra devojka. Jeste. Da li je zaspala? Da. Zbog nje sam pomislila na ovo. Ličila je na ptičicu kada sam je stavila u krevet. Samo vreća kostiju. Ona uništava samu sebe. Zašto joj nisi oduzeo one tablete? Zato što bi sutra otišla i jebala se za nove. U svakom slučaju pobegla bi glavom bez obzira kada bi me vidjela sljedeći put. Ne mogu da izvučem iz njenih kovana, a ona i ja to znamo. Pogledala je u njega. Zatim je otišla do vrata. Lepo spavaj, kazala je, i posle nekog vremena nadam se da nećeš imati noćne more. I ti također. Zatvorila je vrata za sobom. Bilo je skoro pola deseta, a Stilton je trebalo da se nađe smetu u deset. Upravo je pokušao da dobije Abasa. Ponovo bezuspešno. Sada je stajao na palubi i gledao u promičke magle na vodi. Hladan vazduh je izazvao poprilično isparavanja. Barža s velikim kranom pojezdila je nešto dalje. Na toj strani Slusena se veoma mnogo gradilo. Možda će izgledati dobro na kraju, pomislio je. Stvari moraju da se kreću napred, na kraju krajeva, pa čak i gradovi. Okrenuo se i video kako Luna izlazi na palubu. Da li je Muriel tamo dole, upitao je. Ne, već je bila otišla kad sam se probudila. U redu. Također mi je maznula 500 kruna iz novčanika. Gledali su se nekoliko sekundi. Luna je slegnula ramenima. Vratit ću ti, rekao je. Zašto? Ja sam je doveo ovamo. Ne, sve u redu. Možda danas neće morati da prodaje svoje telo. Ideš li nekuda? Da. Napokon. To je pomislio kad je ušao u sedište nacionalnog kriminalističkog odseka. Naziv će početi. Konačno će dobiti šansu da ugasi ono što je goralo u njemu. Posljednji put kad je bio u toj zgradi, uveli su ga kroz zadnji ulaz i strpali u sobu za ispitivanje. Tada je još bio beskućnik. Sada mu je korak bio čio i bodar i bio je potpuno ravnodušan na tuđe poglede. Prevazišao je to. Pođite za mnom, ona nije u svojoj kancelariji. Stilton je pošao za policajkom kroz veliki broj hodnika, od kojih je većinu znao veoma dobro, ali su naposletku skrenuli u neke od nedavno renovirane delove u kojima nije bio nikad ranije, iako je proveo više od 20 godina u toj zgradi. Ovdje je. Žena je pokazala na vrata, a Stilton ih je otvorio. U sobi je stajala samo jedna stvar. Sto za stoni tenis. Meta Olseter je stajala na jednom, a Lisa Hedqvist na drugom kraju. Ćao tome. Skoro smo završile. Zatvori vrata. Zatvorio je vrata i probao 10 minuta gledajući kako Mete pokušava da igra stoni tenis uz minimum pokreta. Kada je loptica skliznula sa stola, tako da Lisa nije mogla da je dokači, Mete je spustila reket na sto i uzela peškir, vidno zadovoljna. Obilno se znojela. Hoćete li se sada i istuširati? Zapitao je Stilton. Istuširat ću se kasnije, rekla je Mete Lisi i pošla prema njemu. Zdravo, izgledaš veoma živahno. Jesi li bio na ostrigama tamo dole u Marselju? Otišli su u njenu kancelariju. Mete usput pitala kako je bilo u Marselju i oštro ga iskritikovala što se vratio kući bez Abasa. Sve je u redu. On ume da se stara o sebi, kazao je. Nijedan od vas to ne ume. Ponekad je imao utisak da se Mete ponaša kao nekakva super mama. Trebalo bi da umjesto toga vodi računa o sebi, pomislio je, ali to nije rekao. Mete uzela flašu vode i iskapila, polovinu u jednom gutljaju. Znači, sad živiš na barži. Privremeno. Ovih dana je sve privremeno s tobom. Razmišljaš li o povratku u policiju? Ne. U tom slučaju možeš da udružiš snage s Olivijom i otvoriš detektivsku agenciju.
Dva super genija koja pomažu mačkama da siđu s drveta. Sačekao je da završi. Nekoliko puta u posljednjih godinu dana gnjavila ga je pričom o povratku u policiju. Svaki put joj je objasnio da nikad ne bi mogao da se vrati i svaki put je Morten morao da uskoči i promeni temu. On trenutno nije bio tu, pa je to morao da uradi sam. Šta je to? Pokazao je na nekoliko četvrtastih plastičnih kestica zakačenih pribadačama za oglasnu tablu iza njenog radnog stola. Izgledale su mu poznato. Droga, pet i te. Trenutno smo usred velike operacije suzbijanja preprodaje droge preko interneta. Muriel ima malo. Ko je Muriel? Beskućica, narkomanka, znam je od ranije. Juče smo naleteli jedno na drugo i imala je nekoliko tih kesica. Znaš gde ih je nabavila? Ton njenog glasa se potpuno izmenio. Od nekog dilera, klase, hala ili tako nekako. Što pitaš? Velika količina te droge je ukradena iz uprave carina. Bila je zaplenjena u raciji, a mi pokušavamo da otkrijemo kad je nestala. Klase Hal? Da. Izvadila je mobilni i ukucala broj. Ćao, ovde Mete. Možeš li da mi potražiš Klasea Hala? Ili Klasa? I pitaj momke iz narkotika znaju li nekog ko se tako zove. Hvala. Prekinula je vezu. Gde je tam Juriel? Upitao je. Nemam pojma. Negdje u gradu. Klimnula je glavom i osjetila da je kucnuo čas. Rune Foš. Da. Sela je za svoj ratni stoj izvadila tanku plastičnu fasciklu u kojoj je bilo nekoliko belih listića papira. Bio je spisak koji smo prošle godine zaplenili kod Jackie Berglund. Bez njenog stanja. Spisak njenih klijenata seže unazad sve do samih početaka njene agencije za poslovnu pratnju. Crveni somot, 1999. A na tom spisku je ime Runea Foša, da? Što mi nisi rekla posljednji put kad sam te pitao? Nisam ni poricala. Postoje li ikakve informacije o tome koliko je puta koristio njene usluge? Ne, odgovorila je, ali njegovo ime se rano pojavljuje, što znači da mora da je počelo još oko 2000. Misliš li da on to i dalje radi? Ne, šta više misli se da je obustavila biznis. Bila je prilično uzdrmana kada smo se previše približili prošle godine. Stilton je ustao. Čuje je ono što je morao da čuje. Foš je bio na spisku klijenata. Sada je došlo vreme za naredni korak. Šta sada planiraš da uradiš, upitala ga je. Ono što je trebalo da uradim pre 6 godina. Da se osvetiš, da. Da li je to mudro? Neophodno je. Izgovorio je to bez ikakvog ulepšavanja, a Meta je znala da je to ozbiljno mislio. Malčica je zavrtela glavom. To možda neće ići tako lako, kazala je. Zbog? Kao prvo, zato što su njegovi prvi seksualni kontakti probili rok zastarevanja. A kao drugo, imamo samo ovaj spisak, koji zapravo ništa ne dokazuje. Osim toga, nabavili smo ga na nezakoniti način, znaš to. Stilton je znao da je Meta u pravu. Zvanično ništa nisu mogli da prikače Fošu. Danas, međutim, nezvanično, ako bi stiglo do medija, to bi njegov položaj u policiji grada Stockholma učinilo nemogućim, naročito posle onog skandala s kapetanom Haljinom. Privatne seksualne dogodovštine visokorangiranog detektiva s prostitutkama svakako bi završile na naslovnim stranama žute štampe. Ali za to mu je bio potreban dokaz. Dokaz koji nije imao. Morao je da nađe nekog svedoka. Nekog ko je voljan da izađe u javnosti i potvrdi da je Rune Foš plaćao seks posredstvom Jackie Berglund. Čućemo se, reče Stilton. Onda je otišao. Meta je ponovo uzela flašu s vodom. Abas, prepuštam slučaju u Marselju. A Stilton juri visokorangiranog detektiva u Stockholmu. To nije bilo dobro za njeno srce. Spremila se da popije ostatak vode kad ju je pozvala Lisa Hedqvist. Klas Halji u registru narkodilera imamo mnogo toga o njemu. Držite ga na oku. Stilton je napustio zgradu i prešao preko zapuštenog parka Kronoberg. Ledeni vetar je raščistio hladne klupe i polu zamrznute travnate površine. Čak ni beskućnici nisu mogli da izdrže da budu tamo.
Stilton je znao da je to uobičajeno svratište za neke od njih, premda ne i za njega, jer se nalazio previše blizu zgrade koju je maločas napustio. Dok izlazio iz parka, prošao je pored čoveka koji je šetao velikog psa umotanog u crni džemper. Kerry je izgledao živahno, dok je čovek drhtao u tankoj jakni. Da se osvetim, Stilton je razmišljao o tome dok je hodao prema parku Friedhelmsplan. Znao je da je to ispravno. I on i Abba su tražili osvetu. Iz potpuno različitih razloga, ali sve jedno. Pa šta? Nije mu se svidao prizvuk Metinog odgovora. Niti šta je insinuirala. Da je primitivno živjeti, želiti osvetu ili odgovoriti na nepravdu, kako su govorili na sudovima. Šta je pogrešno u tome? Šta je mislila da on u suprotnom može da uradi? Okrene drugi obraz. Nikad nije okretao drugi obraz, nije znao šta da uradi ni sada. Pa, skrenuo je u Hartford Cargatan i zaputio se prema baru Linas, Minkovom omiljenom svratištu. Mink, kršten kao Leif Minkvist, sedeo je za niskim šankom s polu ispijenim pivom ispred sebe. Bio je veoma nizak, proćelav, a tokom 40 godina života probao je većinu stvari koje se mogu isprobati još mnogo više. Ovih dana nije preterivao s teškim stvarima. Njegova bledunjava put otkrivala je mnogo toga o njegovim navikama. Bio je čovjek koji je živeo na senovitoj strani života. Zdravo, Mink je spazio Stiltona u ogledalu iza šanka. Nije se okrenuo. Stilton je seo pored njega. Mink je bio jedan od najboljih doušnika tokom njegovih godina u policiji. Malčica uvrnuta, ali dragocen izvor informacija i u pojedinim oblastima, kao što je ova. Kako život, upitao je Mink. Fino, ti? Trenutno sam pod velikim stresom. Zašto? Zar nisi čuo? Sudeći po nekakvom đavolskom kalendaru američkih indijanaca, 21. decembra nastupit će smak sveta. Naravno da sam pod jebenim stresom. Ti nisi? Ne. Moja deviza je sljedeća. Do tada ima još mnogo vremena i možda je najbolje raditi nešto vredno ako sve ode u tri lepe. Pametno. Mink je iskapio pivo. Stilton je sačekao da popije, a onda se nagnuo bliže. Moram da stupim u kontakt s prostitutkom koja je radila za Jackie Berglund. Pre otprilike 10 ili 12 godina. Dobro. Ti si prva osoba koja se obraća. Pametan čovjek. Stilton je znao da Mink izuzetno ceni poštovanje. Voleo je da misli o sebi kao profesionalcu. Da je ravnopravan sa Stiltonom. Čovjek koji može da obavi posao. Skliznuo je sa stolice. Javit ću ti se. U početku jedva da je mogla da poveruje. Spustila je crnu slušalicu, nekoliko minuta sedela potpuno nepomično u kuhinji. Zvao ju je Magnus Torhed. Jean Borel je bio voljan da se vidi s njom zbog kratkog intervjua o njegovoj zbirci umjetničkih dela. U njegovoj kući na ostrvu Vermde, gdje se nalazio najveći deo njegove švedske kolekcije. Preko sutru u 6, skočila je na noge. Laskan je uvek upali. Intuitivno je osjetila da je jedni način da se približi mega magnetu, kao što je Jean Borel, da mu pronađe slabu tačku. Njegov ego. Njegova strast prema umjetnosti, ono što ga je činilo nečim većim od Ajkule. Od Gordona Geka. Činilo ga je čovekom s dubokim osjećanjima i emocijama. Onda je ponovo sela. Šta ću naći tamo? S njim. Znam šta želim da nađem. Hoću da znam da je ubio Benta Salmana ili da je imao ikakve veze s tim. Ali kako? Intuicija, Olivia. Morala je da ponavlja sebi istu stvar iznova i iznova. Da izgradi samopouzdanje. Imaš antene? Olivia, možeš da iščaškaš informacije, da čitaš nagoveštaje i aluzije. On nema pojma zašto si zaista tamo. Ti si u prednosti. Znaš šta se dešava u Silver Gordonu. Znaš koliko je Albion krhk. Znaš da postoji motiv, samo moraš da dobiješ potvrdu. Intuitivno. Tamo.
Nadala se da će biti sami u njegovom domu i da onaj čovečuljak koji miriše na muskatni oraščić neće biti tamo, pokušavajući da zabada nos. To bi ometalo rad njenih antena. Onda joj je zazvonio mobilni. Ćao, ovde Sandra, jesi li kod kuće? Da, stojim ispred tvoje zgrade. Mogu li da se popnem? Naravno. Olivia je izašla u hodnik. Imala je taman toliko vremena da joj kroz glavu prođe nekoliko brzih misli. Sandra, ovde? Koliko je uopšte sati? Skoro 9. Zašto je došla ovamo? Kad je otvorila vrata, shvatila je zašto. Ispred je stajala tinejdžerka crvenih očiju, otečenih očnih kapaka i s vidljivom nervozom na licu, umotana u zakopčanu zelenu jaknu. Olivia ju je čvrsto zagrlila u hodniku. Uđi, želiš li šolju čaja? Sandra je slegnula ramenima. Olivia ju je uvela u kuhinju i pristavila čajnik na plotno. Kada se okrenula, Sandra je nestala. Otišla je u dnevnu sobu i videla je kako stoji na vratima spavaće sobe. Nemaš ni jednu fotografiju. Olivia je stala pored Sandre i ispratila njen pogled u sobu. Nije imala ni jednu fotku, ni tu, ni u dnevnom boravku. Imala je nekoliko doduše na kojima su bili Marija, Arne i ona na različitim mestima. Sve ih je sklonila pre otprilike godinu dane. Prilično detinjasto. Kada sad razmisli o tome? Imam jednu, kazala je i otišla do stolčića s druge strane kreveta. Ovu, mačka, Elvis, gde je? Nestao je, kako? Olivia nije bila raspoložena da joj prepričava celu priču, zato je kazala nešto o tome da je voda za čajnik proključala, zagrlila je i odvela u kuhinju. Sandra je sela na stočiću, ne skinuvši jaknu. Osjeća se grozno, pomislila je, pa izvadila dve šolje. Kako si? Sandra nije odgovorila. Olivia je ubacila filter kesice u šolje i zapalila nekoliko sveća na stolu. Ne znaš ništa više o laptopu, Sandra je bezmalo prošla, putala. Ne, žao mi je. Zamisli ako ga nikad ne nađu. Pa u tom slučaju sigurno sam da ti možemo nabaviti novi. Ali šta je sa svim fotkama? Imala si fotke na njemu? Da, na hiljade. Zamisli ako ih ne dobijem nazad. Olivia je shvatila kako ideja izgubljenih fotografija muči Sandru. Razumela ju je. Možda su fotografije bila jedino što je ostalo od onoga što je nekad imala. Shvatila je koliko je važno naći taj laptop. Iz nekoliko razloga. Sipala je čaj. Sandra nije uzela šolju. Sedela je mlitavo na stolici. Neko vreme su sedele u tišini. Olivia je imala problema da nađe način da se približi toj povučenoj devojci. Jedva ju je poznavala na kraju krajeva. Nije zaista znala o čemu da priča s njom. Da ti pričam o svojoj mami? Sandra je to izgovorila, ne podizajući pogled sa stola maltene bez daha. Ako želiš. Možda je zato došla ovamo, pomislila je Olivia. Možda joj je potrebno da priča o tome, o svojoj majici. Kao što sam ja pričala o mojoj. Išli smo da jašemo slonove. Tata je to rezervisao u hotelu, a ja sam jedva čekala, ali mami se to nije sviđalo. Želela je da se umjesto toga prošeta plažom, pa me zagrlila i mi smo otišli. Tada je udario tsunami dok smo bili na polju. Tati su rekli za to kad smo se vratili s jahanja slonova i otišli smo u hotel, ali nismo mogli da stignemo do tamo. Ljudi su jurcali svuda unaokolo i vrištali. Do tamo se nije moglo stići kolima i tata je totalno pošizao i zaputili smo se pravo prema hotelu, ali tamo više nije postojao hotel. Sve je bilo uništeno, svuda. Stajala sam iza kola i ništa nisam shvatila izuzev da je bilo strašno. Sve je bilo strašno, svi su vrištali i plakali, a ja sam samo želela da mama dođe. Sandra je začutala i uzela svoju šolju. Neko vreme ju je držala u ruci, a zatim je spustila. Olivia ju je zagrlila. Ali nije došla. Ne. Olivia je ispred sebe videla osmogodišnju devojčicu usred tog strašnog haosa, bez ikakve šanse da shvati šta se dešava, izuzev da je strašno i da njena majka nije došla. Jesu li našli tvoju majku? Ne. U moru je. Sandra je zagrebala nepostojeću fotku na stolu, pa duboko udahnula. A sad kada je tata u raju, ostala sam samo ja i pošto ne znam kako da nastavim bez njih. Da li se tako osjećaš? Da ne možeš da se izboriš? Da.
Sandrin pogled je postao prazan, a jedna suza je kanula u šolju ispred nje. Obrisala je lice rukavom i pogledala u Oliviju. Suze su joj razmakle, razmazale maskaru i izgledala je veoma sitno i bespomoćno. Oliviji je toliko bilo žao te devojke da joj se stomak zgrčio. Ali kako utešiti nekog ko je neutešan? Treba li da joj kaže istinu da je čitav život pred njom i da jednog dana neće biti toliko bolna? A svi mi govore da imam čitav život pred sobom, reče Sandra, da ću preboleti ovo, ali to mi sada nimalo ne pomaže, zar ne? Ne, verovatno ne pomaže. Ti si u stvari jedina osoba koja razume kako se osjećam, mislim. Sandra je naslonila glavu na Olivino rame. Olivija ju je zagrlila i zahvalila svojoj srećnoj zvezdi što nije progovorila pre nego što je razmislila. Najbolje što je mogla da uradi bilo je da sluša, a ne da drobi gomile klišeja. Ponekad mislim samo da sam napunila rezervor, ne bi mi nestalo benzina i stigla bih kući ranije i prekinula ubicu, a tata bi dalje bio živ. Ali mrzelo me da se cimam i rizikovala sam i stigla sam tako prekasno. Olivija je s mesta reagovala, sklonila je ruku i okrenula čitavo telo prema Sandri, kako bi dodatno naglasila svoje reči. To nije istina, Sandra. Čak i da si sipala benzin u skuter, nikad ne bi mogla da sprečiš čitavu očevu smrt. Njegova smrt nema nikakve veze s tim da li je tebe nešto mrzalo ili nije, razumeš? Videla je kako se Sandra štreca. Izvini, kazala i stavila šaku na njenu. Nisam htjela da zvučim tako grubo, ali ne smeš da osjećaš krivicu zbog toga i bez toga imaš svašta na umu. Znam, ali te misli mi jure kroz glavu i prosto ne znam šta da radim s njima. Ali vidjet ćeš se s nekim, zar ne? Ne, ne želim to. Malo sam pričala s Tomasom, našim sveštenikom, i to je bilo dobro, pretpostavljam. A imaš i Šarlote. Aha, svakako, ali s njom ne mogu da pričam kao s tobom. Ona uvek pokušava da smisli neke zabavne stvari koje će da me razvesele, ali ja ne želim da se razveselim. Olivia je savršeno dobro poznavala to osjećanje. Previše ljudi u njenoj blizini pokušavalo je da joj raspoloži kada su joj potonule sve lađe. Mrzela je to. Morten je bio jedini koji ju je razumeo, koji je držao na pravoj distanci. Dovoljno blizu da ju se nađe kad ju zatreba, ne pokušavajući da je razveseli. Možda bi Sandri trebalo da ga upozna. Uostalom, on je penzionisani dečji psiholog. Sandra je mačice podigla glavu i pogledala u Olivijine oči. Čini mi se kao da imam samo tebe. Glava joj je ponovo klonula na Olivijino rame. Olivija je osjetila kako joj se grči stomak. Ima samo mene. Šta je to značilo? Šta je projektovala na mene? Znala je da su se veoma zbližile tokom razgovora u Marininoj kući. Da joj je ispričala stvari koje nije rekla nikom drugom. Lične stvari. U pokušaju da je uteši i bude iskrena. Da li je Sandra tome pripisala prevelik značaj? Mogu li da prespavam ovde? Sandra je to rekla. Glave i dalje naslonjene na Olivino rame, a Olivija nije imala priliku da smisli neki dobar razlog da je odbije. Ali prvo moramo da pitamo Šarlote, kazala je. Sandra je pozvala tetku, a Šarlote je htjela da razgovara s Olivijom i pita je da li je u redu da Sandra tu prenoći. Apsolutno, nije problem, nikakav. I tako su popile čaj i onda je Sandra rekla kako želi da ide na počinak. Olivija ju je ušuškala u veliki francuski leže, zatim je legla na ćebe, potpuno obučena. Želiš li da ostavim upaljeno svetlo, upitala je. Ne, osim ako ti to ne želiš. Olivija je isključila lampu na noćnom stočiću. Sandra je ležala mirno na svojoj strani kreveta, a glas ju je doplivao iz mraka. Šta se desilo s tvojom mačkom, nikad mi nisi rekla. Reći ću ti sutra. Sandra se okrenula na bok. Olivija je nastavila da leži na krevetu. Nameravala je da sačeka sve dok Sandra ne zaspi. Onda je naumila da ode i sedne u kuhinju i pokuša da ustanovi šta će da radi sa Sandrom.
Oslušnula je pokušavajući da čuje da li je devojka zaspala. Kada joj je disanje postalo dublje i ravnomernije, Olivia je sela na ivicu kreveta. Plašim se. Sandrin glas je bio usmeren ka zidu, ali je dosegao Olivia na leđa. Okrenula se i pomazila Sandru preko pokrivača. Nemaš čega da se plašiš, Sandra. Obećavam. Sad spavaj. Kazala ju je kao da je dete. Bilo je skoro 11:30 noću. Bose i Lisa sedeli su u patrolnom vozilu nedaleko od restorana Riš. Proveli su nekoliko sati posmatrajući glase Hala. U registru narkodilera pronašli su njegovo ime, adresu i mnoštvo korisnih informacija kao što su njegovo radno mesto. Na primjer, radio je kao konobar u velikom restoranu na trgu Stureplan. Dobro okruženje u kom može da diluje drogu, pet i te možda. Ali nisu ga tu našli. Stali su ispred njegove kućne adrese u Roslagsgatanu i jedva da su imali vremena da isključe motor pre nego što je izašao na ulicu. Onda su ga pratili do prodavnice odeće Dragstora 7-11, a zatim do knjižare. Unutra je proveo prilično vremena. Neko vreme su mislili da ih je video i izašao na zadnji ulaz, ostavivši kola. Međutim, na kraju je izašao. Snimili su još nekoliko slika. Do tada su već odradili dobar posao puneći memorijsku karticu. To zapravo nije bio njihov posao. Oni nisu bili policajci u civilu, već istražitelji ubistva, ali Mete ih je zamolila da se pobrinu za to, pa su to i učinili. Šta misliš, šta se dešava, upitao je Bose. Sa čim? S Mete. Nekoliko sranje se dešava, jel da? Igranje stonog tenisa. Želi da smrša. Igrajući stoni tenis? Mislim da je ovo nešto drugo. Lisa je klimnula. Oboje su primetili koliko se Mete promenila. Sitnice, kao što je činjenica da joj je sada trebalo pomoć prilikom ustajanja, to joj nije trebalo pre nekoliko nedelja. Znači da nešto nije bilo kako treba. Mada se nijedno nije usudilo da je pita. Mete nije ohrabrivala takve razgovore. Bila je brižna kada je reč o drugima. I to je bio kraj priče. Eno ga. Lisa je pokazala kroz velike prozore koji su gledali na ulicu. Klas Hall je pre izvesnog vremena ušao u restoran. Seo za sto, pa ponovo ustao, nedugo potom. Verovatno da ode u toalet. Sada se vraćao, ali nije se vratio za svoj sto. Samo je uzeo jaknu i zaputio se prema stolu dublje u restoranu. Lisa je uzela dvogled. Gledala je kako Hall seda za novi sto, za kojim je već sedela neka žena. Sada, pored neke žene, rekla je. Da li joj se nabacuje, možda? Kako izgleda? Drečavo crvena kosa, prevelike grudi, previše. Bose je zgrabio dvogled. Trebalo mu je nekoliko sekundi da podesi fokus. Onda ju je ugledao. To je Gabriela Fošman. Kazao je. Ko je to? Službenica u upravi carina. Radila je s Bentom Salmanom. Mete Olsiter bila je na putu kući nakon što je odradila nekoliko prilično besmislenih prekovremenih sati. Imala je konferencijski razgovor s raznim policajcima širom Evrope o toj velikoj operaciji protiv droge. Svi su malo gunđali zbog budžeta, zbog birokratije, zbog svega što nije imalo nikakve veze s temom sastanka, razbijanja lanca prodavnica na internetu koji su snabdevali ulične dilere. Na kraju je uspjela da privede poziv kraju. Kad je izvadila mobilni, ugledala je poruke od Lise i Bosea. Bilo je vreme da se vrati u kancelariju. Gabriela Fošman? Bose je ostao pored zida u Metinoj kancelariji. Lisa je sedala pored puta Mete, a ova za svojim radnim stolom. Svo troje bili su podjednako zbunjeni i uzbuđeni. Narkodiler, Klas Hall, sreo se sa službenicom uprave carina, Gabrielom Fošman, u nekom restoranu. Možda je to bio samo običan randevu, možda su se družili, ali ta situacija je imala zanimljive aspekte. Gabriela Fošman je vrlo lako mogla biti umešana u nestanak droge iz uprave carina. Ona je prijavila da je droga nestala. Dobar način da skrene pažnju na sa sebe. Da li je ona snabdevala Klasea Hala drogama koje je on zatim očito prodavao toj narkomanki Muriel?
pet i te, istom vrstom droge koja je nestala? To je bilo jedno pitanje. Drugo je bilo još zanimljivije. Ako je tako, da li je Ben Salman znao za to? Da li je otkrio da je u to umešana njegova koleginica? I tako postao opasnost. Zaklasa Hala i Gabrielu Fošman. Sutra nas čeka veliki posao. Mete ustala sa stolice. Bos se zakoračio da joj pomogne kada je video Lisin diskretan gestu rukom. Nemoj. Olivia je dunula, pogasila sveće u kuhinji. Sedela je tu već neko vreme. Pila zeleni čaj i pokušavala da odradi situaciju. Osjećala se rastrzano. Sandrin dolazak je pomračio njen entuzijazam zbog predstojećeg sastanka sa Žanom Borelom. Sastanak s Borelom je odgovarao njenoj policijskom instinktu. Bio je konkretan, teorija i ubistvo. Sa Sandrom je reč o sasvim drugim stvarima. Znala je da može da se nosi s prvim problemom. U stvari, mu se radovala, ali je drugi problem za nju bio kao živi pesak. No, kada se najzad uvukla u krevet i osetila telo koje je ležalo odmah pored nje, shvatila je srž problema. Otac te devojke je bio ubijen, a to je možda uradio čovek s kojim će se sresti prekosutra. Postoji određena veza.